Mlađa Mladenović. Mlađo, zbog čega ti voliš vaterpolo? Zato što se puno pliva i to je najbolji sport. Zašto je najbolji sport? Pa zato što se u njemu mnogo pliva, igraju se utakmice i tako. Kaži mi, šta ti znaš o vaterpolu? Znam razne vežbe, da šutiramo gol. A lepo je to i da se sa drugarima družiš, tako? Da. Lazar Krstić. Lazare, evo kaži mi ti, zbog čega si u školi vaterpola? Zato što puno se pliva i mnogo se više razvijamo nego u drugih sportova. Da li je to zanimljiva igra? Pa, po meni jeste. Trenutno, šta sad radite? Plivamo, pa šutiramo na gol ili igramo vaterpolo. Kaži mi, kakva je tvoja saradnja sa drugarima? Dobro. Jel se zabavljate dobro? Da. A da li se koristi raspust i da se uči pomalo? Da li ćeš posle ove školice nastaviti da se baviš vaterpolom? Ja sam pre krenuo, ali sam prestao zbog fudbala, pa sam ponovo krenuo. Andrija Vidanović. Andrija, evo, kaži mi ti, zbog čega si ovdje u školi? Pa, zato što volim da plivam i da se držim drugarima. Šta ti je najzanimljivije? Vaterpolo. Ali dobro, kad je vaterpolo u pitanju, šta je tu najzanimljivije? Šutiranje na gol. Jeste već počeli da šutirate na gol? Da. Kako se treninzi odvijaju? Pa, lepo. Ispričaj mi malo o tome. Kako počinjete trening? Pa, prvo odemo da radimo vežbe, odemo da se istuširamo i idemo u bazen.